26 osoba je poginulo od 2017. do 2021. godine u saobraćajnim nezgodama na teritoriji opštine Stara Pazova, od toga čak 7 prošle godine. Čulo se na uglednom času posvećenom Danu sećanja na žrtve saobraćajnih nezgoda u tehničkoj školi u Staroj Pazovi. Trend bezbednosti saobraćaja u poslednjih 5 godina je zabrinjavajući. Uradili smo broj registrovanih saobraćajnih nezgoda u prethodnih 5 godina i posledice tih nezgoda, poginula i povređena lica, gde smo ustanovili da trend uopšte nije na zadovoljavajućem nivou i da nije u opadajući, nego je u rastuće, brojke su rastuće, za ti brojke ipak stoje nečiji ljudski životi. Predstavljeni su i potencijali unapređenja bezbednosti saobraćaja u koje spadaju mnoge institucije, ali i sama porodica kao ključni potencijal, jer bezbednost je odgovornost svih nas. Mi kao tehnička škola i kao profesori saobraćajne grupe predmeta hoćemo da pokrenemo sve ostale institucije, jer mi smo jedna od njih koja se bavi saobraćajem. Pokrenemo sve ostale institucije, a svako da neki svoj doprinos. Ako svi damo neki doprinos, sigurno ćemo bar jedan život spasiti. Jedan život je veliko bogatstvo. Profesori saobraćajne grupe predmeta ističu da su najčešći uzroci svih saobraćajnih prekršaja loši stavovi koje steknu mladi vozači i zato su njihova ciljna grupa učenici 3. i 4. razreda jer su mnogi od njih već položili vozački ispit. Oni kažu da su svesni opasnosti i mogućih saobraćajnih nezgoda. Dešavaju se i dešavaće se. Čisto je potrebno samo da se podigne svest o tome i da deca razumeju koliko je zapravo saobraćaj opasna stvar. Deca, ljudi, generalno svi treba to da razumeju. Najopasniji su vozači koji ne brinu o ostalim učesnicima, nego su bahati i ne prilagođavaju svoje ponašanje i svoju brzinu vožnje uslovima u saobraćaju. Preporučujem svakome, ako nije siguran, bolje da pazi, da vozi polako uz pratnju starijih osoba. Simbolično ovom prilikom je u skupštinskoj sali postavljena obuća iznad koje je pisalo "I mi smo mogli da budemo ovde sa vama". Zajedno sa plakatima izložena je kasnije i u holu škole uz prezentaciju kojom se poručuje: "Uspori, divljenje je trenutno, tuga večna".